čuli smo Florence Laverto Laver, sa nama Milica Smuđa, diplomirani japanolog. Sam dobro rekao? Dobro si rekao, da. Da, završila si japanski jezik i književnost i pričali smo o Japanu i donela si nam i slike. To smo najavili da ćemo da pogledamo neke slike, jer si ti mjesec dana provela u Japanu. Da krenemo od tradicionalne, ja shvatim, tradicionalna japanska porodica. Jeste, tačno tako. Sad sljedeće fotografije koje budete imali priliku da vidite malo su ove umetničke, pošto ja sam eto umetnička duša, pa sam ja bila malo umetnik, da, pošto volim da fotografišem. Ovo je jedna jako lepa fotografija koju sam slikala u Tokiju u hramu Meiji. U pitanju je tradicionalno japansko venčanje, gdje možete da vidite mladu, nisam mogla bliže da priđem stvarno. Pa ne bi bilo u redu stvarno da sam prišla bliže. To je tamo, da, nema. Ove, a kod nas? Da, kod nas bi mogla se pridružim svadbi, ali dobro. S mladim iz strana. I mlada je ove, odevena u tradicionalnu japansku nošnju, isto kao i mladoženja, a to je, slobodno mogu da kažem, nošnja, tačnije kimono za venčanja. I kimono za venčanja se obično nasleđuje kod njih iz generacije u generaciju. Pa ti nešto reci. Međutim, kao i kod nas isto postoje i savremena venčanja, da ih tako nazovem, gdje su mlade također u venčanicama. To sve zavisi od porodice do porodice. Da li porodica prati tradiciju ili ne. Tako da sve u svemu jako lepo. Jedna fotografija koja... Pa ja pretpostavljam da je to fotograf koji vadi ove, pošto su se oni pripremili za fotografisanje, pa pretpostavljam da je to fotograf koji vadi. Da, parat. Pa u Japanu baš ne verujem da vadi taj stari, tako da. Ali vole tradiciju. Vole. A reci mi koliko su oni tradicionalno oblačeni na ulici, to je ono što mislim, ono, imam osjećaj da kao kad pričaš Japan... Na šor kad izađu. Da, kad na šor izađu, kad idu u prodavnicu, mislim, su moderni uopšte, kakva je situacija? Pa, mislim, ne... Kad gledaš kao filmove, svi su nešto kao tradicionalno obučni. Pa nije, oni su moderni ljudi. A mogu ja malo da gledam filmove, reci Japan nešto? Moderna. Japan je vrlo moderna zemlja. Ali ima i onih koji se oblače tradicionalno. Oni su više u 21. veku nego što smo mi, nego stvarno? Što je cela Evropa, tako. Oni diktiraju, ja sam čuo da, je sad ti mene opet demant, ako grešim. Ja sam čuo da oni diktiraju tamo njihovu modu, njihovu muziku. Imaju tipa kao što je ovde kod nas sad Eminem, 50 Cent i ostali, oni imaju njihove hip-hopere, repere koji su tamo, što bi rekli, bog i batina. I haiko moda i ostale stvari, čudesne. Haiku je poezija. Inače, haiku nije moda. Ne moda, ali dobro. Dok se oblačio moderno, on je čitao haiku moda. Nego da se vratim sad na ovu modu što smo počeli da pričamo. Da, nemoj molite da... Mi žene to volimo, da. Naravno. Oblače se, Japanci prate modu svakako. Postoje... Postoje vrhunski modni kreatori, ne znam da li znate, da ste čuli možda za Hanae Mori ili za Kenzo. Kenzo, ima da. Ima i njegov parfem, mislim, isto prodaju kod nas. Da, pa dobro. Izvini, ali ne voliš da. I oni su kreatori koji se bave visokom modom, međutim, kod njih postoji i komercijalna moda, kao i kod nas, koja je... Imaju oni Kineze. Ista, imaju i oni Kineze, da, ali roba tamo kineska koja se prodaje je prvog kvaliteta. A nije kao kod nas? Nije kao kod nas, kod nas je već malo drugačije. Na buvljak. Jel imaš šarara? Ima pijaca. Pijaca ima. Vidjet ćete jednu fotografiju tu sa pijace. I ja nekako sam pobornik toga. Ja volim kada otputujem negdje da odem na pijacu. Zato što smatram da na pijaci se zapravo upozna pravi mentalitet i pravi nekako duh i prava kultura. I kod nas kad dođu isto. Gdje ste otišli. Japanska pijaca, naravno, nije mnogo drugačija od naše, tezge su, ali možete da vidite mnoštvo u Tokiju. Ona najveća riblja pijaca. To je u Tokiju. Jesi bila da? Ne, nisam bila. Ne voliš ribu? Kupovala je garderobu. Ne volim ribu, nego nisam imala vremena da posjetim ribu. Ribu za poneti, mislim, paziš. Da, ono sam ja gledao nekad reportaže. Dobro, išla da kupi nešto moderno za po obući. Šta će riba? Kad su Japanci u pitanju, pa nekako moj... Haiku modu. Da, haiku modu čitam, da.
Moj omiljen pisac je Haruki Murakami. On je nekako i najpoznatiji kod nas. Pa i moje, da. I moje. A evo, preporučit ću ja sad jednu knjigu. Preporučila bi mladima, eto, ako su zainteresovani uopšte za japanske pisce. Ne. Da pročitaju Banana Yoshimoto se zove. E pa ja sam to pročitala, ja sam starija, ovim mladima to preporučila. Jel tako? Draga, kad je čula Banana Yoshimoto, pa daj da pročitam. To je ova japanska jedna spisateljica, a knjiga se zove, koja je prevedena kod nas, zove se Kuhinja. Da, tako da svakako je to preporučila bi mladima to da pročitaju. A što se tiče Harukija Murakamija, nema stvarno što je on napisao, a što ja nisam pročitala. M što čitala sam i na japanskom, isto neke njegove kratke priče, da. Na japanskom, na engleskom, na našem jeziku to. Dobro, ti njih popamtiš sve, to treba sve zapamtiti, ta prezimena imena. Murakami. Murakami. Eto, sve si zaboravio. Šta ćemo se zaboraviti? Imamo i mi. A imamo zmajeve u knjigu. Ali nije japanski. Ali imamo samo zmajeve. U naslovu. Ples sa zmajevima. Za ljubitelje naučne fantastike. George Martin je autor. Evo čemu se radi. A co, da me prekidaš? Neće, ne sme. Pomno prati. Samo gledaj. Pa da mi prepričaš o čemu se radi. Može? Ne. Neće se mešati uopšte. Neće. Dakle, ovako. Budućnost sedam kraljevstava visi o koncu. Na istoku Daenerys, čiji su zmajevi sada već izrasli u strašne zveri, vlada kao kraljica grada podignutog na prahu i smrti opkoljena neprijateljima. Pošto se napokon pročulo gde je ona, mnogi traže Daenerys i njene zmajeve. Među njima je i Kepec, koji je osuđen na smrt zbog ubistva svog sestrića kralja i omraženog oca Lorda. Dakle, preporuka za danas je Banana Yoshimoto u prevodu Kujna, tako? Jesmo tako rekli? Ne, sve si pobrkao. Banana Yoshimoto je ime i prezime i to kaže se. Znam da je Banana Yoshimoto, ali je... Yoshimoto Banana, sve tako. Yoshimoto Banana. Banana, da. Yoshimoto Banana. Knjiga se zove Kuhinja ili ti na japanskom Dai Dokoro. Dai Dokoro. Dai Dokoro Yoshimoto. E da, smoto je bananu, da. E dobro, i ples sa zmajevima preporučujemo ići. Ples sa zmajevima, Zorana. To je prvi deo, drugi deo. Pročitat ćemo. Čiji je deo? To je prvi deo. Deo, prvi. Minja, Milici, izvini. Milici. Da. Ja se Minja. Koliko si knjiga pročitala? Kako to misliš? U životu uopšte, sve ukupno. Da. Od male grive iz četvrtog osnovne pa do sad. Sve se računa. Šta ti je sad? Pa stvarno ne znam, nisam ovi... Imam osjeće pročitala... Recimo, molim te to na japanskom, pa neka razmišlja koliko je. Nisam brojala. Pa recimo brojku na japanskom, pa neka on razmišlja. Mogla bi da mu kažem, da. Ichikyu Hachion. Eto toliko. 1639. Eto toliko je pročitala. Nije, ali bio si blizu. 1369. Nije, ali bio si. Ali nema veze. Dobro, nećemo sad da... Milice, reci mi kako ste zvali, tvoje ime se izgovaralo u Japanu? Pa da, specifično je to kod Japanaca što oni ne mogu, njihov govorni aparat ne može da izgovori L slovo, na primjer. A L? Ne mogu ni L. Ne, pa obično kada treba L da izgovore, tipa kada govore strani neki jezik, dobro, oni kažu R, tako da su mene zvali Mirica. Mirica su me zvali, da. Aleksandar, ti bi bio Aleksandar. Ga. Aleksandar, da. Aleksandar? Da. Dobro, bolje nego... Vidio ova Dragana. Pa možda bi te zvali Dragana, i Aca, pošto Aca im je mnogo lakše da izgovore. Co? Ma ne bi ti ni zvali da dođeš. Ja sam ljubitelj japanske... Haiku. Haiku mode. Drago mi je da jes. Moje ti samo da nam prokomentariš, ovdje imaš još... E, ova slika meni... Da, lepo. Da, to je... Super, jel da? To je pravoslavna crkva u Japanu. To je crkva Svetog Nikolaja, tako se zove. Inače, pravoslavlje u Japan su doneli Rusi. I ima oko 25.000 pravoslavaca u Japanu, dok pravoslavnih crkava ima negde oko 63-64 u celom Japanu. Inače, u Japanu žive i šintoisti, budisti, također ima i katolika, protestanata, a ima i pravoslavaca. A ovo sljedeća fotografija, to je vozač rikše. Inače... Si se vozila? Nisam. Ja... Zašto? Pa ne znam. Nisi imala sitno, šta? Da, nisam imala sitno.
vrlo bi mi bilo neprijatno da ja sedim, a da me neki čovek ispred vuče, bez obzira na to. Pa ne znam, evo sledeći put kad budem išla u Japan, pitaću ga koliko je njegov mjesec. Navuče se ko slonj, ali i stvarno vidite. Ne, to je to je taj neki duh tradicionalni koji oni i dalje neguju. Obično se Japanci ne voze u rikšama, obično su to neki turisti. Da. To je više kao turistička atrakcija, ali je vrlo onako interesantno je za videti na ulicama Japana. Inače, to je slikano u Tokiju i ljudi, ti što voze rikšu, vozači rikše, voze je po celom Tokiju, a u Tokiju, iako ima 13 miliona stanovnika i više od 13 miliona stanovnika, interesantno je to da uopšte nema saobraćajne gužve. Kod njih saobraćajna gužva ne postoji. Pa zato što se većina ljudi vozi podzemnom železnicom ili gradskim autobusima. Ja, ali su nervozni Japanci? Ne, nisu. Kod njih ne sme da bude nervozni? Ne, nisu. Pa ne da ne sme, nego retko. Mislim, Japanci su isto kao i mi, samo što... Eto, nažalost, malo su nam daleko, ima ih različitih. Samo što, eto, mnogo su nam daleko i nema mnogo, nažalost, interesovanja kod nas u Srbiji. Nema mnogo ljudi koji proučavaju uopšte njihovu kulturu, njihovu tradiciju, njihov jezik. Ali evo, tu smo mi da ispričamo ljudima da je to lepo i da počnemo da se bave s tim. Dobro, moramo da napravimo još jednu kratku pauzu. Samo pauziraš. Ali puštamo Lanu Del Rey da peva. Ja. Paradise. I gledamo trailer za film Details, detalji, pa se... A da li bih htjela da nam kasnije, kada završimo sve ovo, da nam, jel znaš neku pesmu, barem prvu strofu, odrecituješ na japanskom? Evo i Acać. Nauči umeđu vremenu.